Ko više digne tegova u Robloxu pobjeđuje. Tako je, braćo, moja najjača, dobrodošli svi u to novo video zapisalo. Šta radiš? Šta radiš? Halo? Proši? Dižem ove tegove od kilu. Ni. Teško. Ma šta? O, Impe, šta je ovo? Ma nije ovo teško nikako. Samo je potrebno da se klikće i ljudi moji, vi lajkujte ovaj video. Idemo 190 lajkova. Znači, zašto? Zato što trenutno imam toliku snagu. Može. Lajkujte video s 5 kanala. Ja, šta je? Rec, pričaj. Znači, slušaj me ovako. Slušam, znači, evo, u komentar dol napišite. Sad odmah zaustavite video, napišite. Šta mislite? Koliko ću ja imat snage, a koliko ćeš... Tako je, ljudi. Aj, probajte da pogodite, ali nemojte čitovati. I ko bude približan toj cifri, dobija srce na komentar. Uglavnom, im padne kako ti ideš sa tom snagom. Pa kak' ti 5 vinova imaš, međed? A claimu imaš ovam levo claim. Gdje? Ovo daily ovdje. Daily, dobro, dobro, claim. Okej, dobro. Pa ja sad imam, ej. Međutim, ljudi, znači, mi imamo ovdje sve jače, mislim, ove teže i teže tengove i možemo da se borimo izgleda protiv ljudi, jel to im pa? Aha. Oj, borba, burak, na kliktanje, ej. Ajde. Jel se to boriš? Oj! Jesi bolji? Ma bolji, balan, zna se ko je najjači. Ko ne može dići, budalo? Koga digu? Bo digu, dođi ti probaj, znači nema laž, nema provera. I da mi vidimo šta tu još ima. Znači, ljudi, lupte taj subscribe obavezno. Preko 60% vas prati na... Znači, braći i sestri, prati moj YouTube kanal, ali nije to uradilo. Što radiš to? Halo? Plavi tegove, pa majmune, jedan majmonski, pa što nisi rekao, konjuždaro, jedna. Aha, dobro, evi ja sam sad isto uzeo taj plavi tegić, znači idemo, stani sad po kliku, koliko ja dobijam braz, ja dobijem 3 zarez, 3 zarez nešto i ja, okej, dobro, e sad Impe, jesi ti borio protiv ovog prvog? Neću protiv prvog da se borim. Hoćeš odmah protiv drugog, jel? Ma odmah protiv. Pa koliko imaš? Pa buraz, treba tebi još 1000 na to, razumiješ, snage. Što li imaš više snage od mene? Pa normalno, buraz, kad sam jači, šta da treba? E, čekaj, imam nešto da... A ovo sam ekvipovu, okej. Imam nešto da vidi, imam da ga spinim. Ej, ali ti imaš, pa sad ti ja krenuo reći da vidimo šta će da bude. Šta si dobio, Impe, šta si dobio? Ne znam. Daj mi nešto dobro. Op, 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 3 još spina, to, ja, ajde nešto, dobro, molim te, znači, ajde, molim te nešto, e, mogu da im klikćem, usput dok mi se ovo okreće, daj nešto, dobro, Impe, dobro, dobio sam 250 snage, šta si ti dobio iz spina? A i ja sam izgleda dobio tako 250 snage, možda. Ali samo s jednom spinovu, jel? Ja. Opa, još 250 snage, idemo lagano, ma idemo, zna se ko je najjači, šuti, balan. Ma buraz, daj mi jedno 1000 i po, opet 250 snagi. Dobro, vidi, u suštini ja sam zadovoljan i mogu već da se borim protiv ovog. Sad ću ja, sad ću vidjeti. Znači, sad moram kliktat. Možda li ti ja borit, Impe? Oj, švoj. Failovo sam što. Impe. Imam više snage, ali sam... I ja isto, čekaj. Moram ovo ponovit, samo sekunda, ljudi, da se pripremim. Sad me neće pobijet. Ne može, jel da? Oj, buraz, nema teoretske šanse, što je ovo, bole? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, ljudi moji, ba? Vidi ovo da kupim nešto za Robuxe, marš, odabij! Odabij, lajkujte video, nemojte se za braćo, moja najjača, nemojte da bude problemova, molim, okej. E sad, Impe. Tako, ja. Zašto mi ne možemo bor protiv ovog lika? Evo, sad ćemo. Čekaj, mi imamo, mislim, možemo se bort, ali ne možemo ga pobijeti. Pobjedio sam ga, idemo! Pa kako, šta si radio? Pa sam malo brže kliktuo. Pa jo, sam pa buraz, za 1000 sam jači od njega. Eto ga, opet sam ga pobjedio. Uuu, jedva. Uuu, jes teško, šta je ovo? Uuu, jedva na jedva. Ma, jedva na jedva, eto. Jedva na jedva, jedvite jade, ja. Gdje je jaje, bolan? Daj mi jaje, međe da jedva. Ljudi, ljudski, jel? Šta je bilo? Šta si rekao? A, dobio sam tebe. Molim, marš pajmune, to si ti konju uždaro jedna govnasta. E, da vidimo, ljudi moji, gdje su jaja? Evo jaja. I opa, Impe, ne mogu ja ovo još otvorit, trebam još malo. 10 pobjeda, inače treba 5, ne znam šta je ovo. Trebam još malo, dobro, ne, vezi, sad ćemo mi to, idem ja protiv ovog lakših da ga odmah pobjedim. Gledajte ovo, braća, znači s njim idem, s njim se borim sa jednom rukom, mislim ono, s jednom rukom. Ja smo mi glupi. Impe, što? A dole nam piše na kliku ovom koliko dobijamo. Pa logično, plus 6 sad piše, pa ja. Daj mi nešto, dobro, Impe. Šta je? Dobio sam. Šta sam dobio? Pa tebe, međed. O, majmun jedan, ti si međed. Čekaj, ti si međed, međedno jedna. Ajde da ovo ekipamo. 15.000 po ovoj, nije normalan čovjek. Impe, plus 6, ja dobijam ništa, meni ovaj 5 ne znači. Orman da ti kažem, ja... A ni meni ništa ne znači, ja ovog sad lagano pobjedim. Čekaj ovako, da vidimo. Imamo ovdje golden machine. Aha, ovo je ako imamo više...
Ako imaš više petova da ih Impe. Spojiš. Šta su radio? Ne znam, nešto sam uradio. Sad dobijam 9 po kliku. Kako to ne sad? Ne znam, buraz, dođi vam do ove mašine i samo klikni ovamo na ovu. Bogat. Odbio ti kažem, ja dao jednog peta. Jednog peta 20% šansi i sad dobijem... A, dobio... Koga ti si za 20% šanse dobio? Pa, buraz, jesam ali uče. Jesam ali uče. A nis dobio. Znači, buraz... E, čekaj, ba ja imam 250 trofeja, Impe. Otkud si 250 trofeja? Ne znam, buraz, evo 250 trofeja imam i zašto ne mogu da otvorim ovo jaje? Otkud ti 250 trofeja? Ne znam, vidi ovo, 250 trofeja imam, a ne mogu otvorit ovo jaje. O, majmunski. Što je ovo, ba ljudi? Stani, aaa... Šta si? Pa pišem da nemam dovoljno vinova, Aha. Dobro, koliko ti imaš trofeja? Ajde da se probam, bar proti ovog. Kako jedan? Jedan i po trofeja. Ajde da ovog pobjedi. Uj, buraz, dobro je, dobro je, dobro je. Ja dobijam sad 19.8. Sad sam 3.1 win dobijem. Kako toliko imam neki gift. Jedan gift, vidi ovo šta možeš da klimaš. Sad ćemo još jednom ljudima, šta možeš da klimaš, majke? Eto, sa strane desne imaš gift, to sve. Čekaj, čekaj, op, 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 op. Dobar, joj, sad sam ovog pobjedio 3 puta za redom, buraz. Jao, sad što ne dobijam, znači 37.8. Buraz, pa šta je ovo, impadne Impadinović? Šta je ovo? Pa šta je ovo, Rocky, bolan, bolan, pa čekaj. Šta je bolan ovo? Koliko dobijaš sad po kliku? 56. Kako 56, majmune? Isklejmo ovo sve ovo, imam ovaj novi tag i sad ubijem. Stani, koji novi tag, bro? A, imaš... A, nisam uzao novi tag, čekaj, konjuždaro, jedna što mi nisi rekao. Tag, tag, koliko je, koliko je novi tag? Po 8 kila im. 7 i nešto hiljada, 7 i nešto, ja hiljada. Stani, ne kontam stvarno kako i šta, ali okej. A, pa sad vidi međede jedan šta mi govoriš. Dobro, ja, dobro, al buraz. Jesi, godina treba da pa lako, pa lako, međedna jedna, ali dalje Impe dobijam 47.2, tako da si ti bolji od mene. U, vidiš ti, to pobjedio sam ovog lagano što je meni samo 12.000 snage. Daj vam, eto mene da se ja borim, yeah. Inače ljudi, upalio sam ovaj autotren. E, ima Impe i auto fight, buraz. Alo, vidi ovo, ajde da probamo, evo samo se bori, valjda. Da vidimo. Impe, izgubit će! Impe, izgubi koj! Izgubi! Pa ljudi moji, proti profesora ovog, daj, pusti to meni. Kako da laša, ja ne mogu da meni. Uuu, 22 mina dobijem. 22 mina dobijem. To nije ovog. Koliko imaš snage? Impe, halo, samom se bori, buraz, ja sam nešto zeznuo ovdje. Igrica pokvario. Koliko imaš snage? A, čekaj, leave auto fight. Samo sekunda. Au, Impe. Evo ga, leave sam auto fight, znači sad bi trebalo ja... Šta je, ne ide tu nešto, a? Profesora pobjeda s ljevom. Na koliko snage imaš? Ma imam borac preko 18.000. Uuu, kako ne moš onda pobjediti? Ja imam 26.000. Pa stani, koliko tebi, s koliko ti snage ga pobjediš? 26.000 ja. Pa zato imaš majmune jedan. Pa kako toliko čovječ? Pa, dižem tangove, kupujem petove, šta ću? Evo sad kupujem šana ovog novog peta. Nešto sam ekvipovim. Jao, šta ja dobi, koja sam, ja budala. Dobro, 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 puta 3 mi sad. Ona Impe dobijam plus 60 sad, borat, po klik. Dobro. Znači, to je bomba. E, sad idemo na novog peta. Znači, dajem nešto dobro, dajem... Koliko dobijaš? Opet, sad sam dobio cuku. A? Plus 60 po kliku. Lažeš, plus 60. Ja, ja, pa vamo petove ovi malo upgrade ovu. E, sad dobijam plus 82. Kako? Ja, dobro si, bolan, bolan, dobro si, pa ima smisla, ima logike, ja. 10.000 vinova nam treba za novi svijet. Čekaj, evo ga, uuu, ljudi, sad ću ja već i ovaj tig da mognem uzeti, u stvar ne mogu, zašto ne mogu, čekaj. Odja, otvoriti još koji ovaj. Čekaj, you don't, trebam snage još, pa kako mi treba snage, stan da vidim ovdje šta mi piše, koliko mi snage fali, buraz. Šta im, na 64.000 ljudi tek mogu uzeti novi tig. Koji je autoclaim? Ne autoclaim, ovaj gore gift desno. Tu sam dobio peta ludilo pet, znači... Čekaj, o ja sam tek sad claimom još 1000 snage, brat. Znači, falim još malo manje od 10.000 i mogu da uzmem novi tek, tako da... A stani, kojeg si ti dobio ovog, posto 1000 ovih, jel? Dobio sam ovog dole kapibara ovaj pet. Pa kapibara, ja na njeg i mislim. Pa to je to, meni ide za 18 sekundi. E sad ljudi moji već mogu novi take da uzmem Impe. Ja dobijam sad trenutno plus 225.
Braćo, nešto me je program za snimanje zeznuo, ali u međuvremenu ja sam sakupio preko 120.000 snage. Impadine, Impadinoviću, kako ti stojiš? Ti si prejak, evo ja slušam. Halo, ali tek sam sad klimao ovo kapibaru. Znači, pazi ovo sad. Koliko onda imaš? Pazi ovo sad, sad će reći, znači, samo sekunda, op, plus 355. Halo, halo! Aha, evo, plus 438. Kako konju? Pa šta ti uradim, pe? Pa ništa, brate, u teg novi imam snage 185.000. Pa nisam ja možda klimao u novi teg, ljudi moji, braćo moja, samo sekunda, sad ćemo mi to da uradimo. Sad ćeš biti brejak, ja mislim. Opa, koliko reći da ti dobijaš? 438. Dobar si, ali još ti boranije moraš da jedeš. Koliko ti? 489, jaja! Ja, pa fino, Buraz. E sad, imam bolje petove, ajde, ne imaš bolje petove, Buraz. Ajde sad da probam protiv profesora, ali mogu ga sad pobijeti, easy ljudi, znači iskreno. Pa dobro, ajde. Profesor. A, profesor je mati i kašalj. Sad ćemo da vidimo, pomoću njega. Kojeg ovog? 250, bizard. Šute sad, ljudi, šute, lajkujte video. Buraz, ubi brašno u meni. Jel bogat. Pa iz probosti, Bor. Ali zato se dobije vjerovatno puno vino. Pa dobije sigurno, Buraz. Na 300.000 idemo. Čekaj, hop, dobar. Koliko imaš snage? 300.000. 300.000, pa kad si naklikao toliko međed? Šta je, kako idi, ne idi, jel? Dobro je. Šta je, jesi izgubio, pobjedio? Brate, izgubio, znaš kako se, preteško, Buraz, ljudi moji, braćo moja, šta je tu je? Impe, ostao mi još jedan tig na 405.000 i to je to, Buraz. Koliko sad dobijaš po kliku? 627. Ja 700, Buraz. Lažiš. Ozbiljno ti kažem, lažiš ti međede jedan, sad, ti sa 300.000 pokušao da se boriš s njim, jel? Ja? Ja sa 350, jesi bio blizu? Evo ja uspio, 366.000. Jel teško ili lagano, kako je bilo? Lagano, jel? Ništa, ajde da se boriš, onadim brat protiv ovog, ljudi moji. Ajde, molim te. Šta ti je? Oj, umro sam, Buraz. Pe, ti normalno, što sam me slagu? Nisam te slagao, preznoj se, preznoj se, evo istina ljud, telefon mi zvoni, lajkujte, ja braćo moje, pa što si ovo radi? Da sam u treći put ga pobjedio lagano. Oj, Buraz, nisti normalan, nisti 100% normalan, kako lagano ja crku, ajde opet da probam. Ljudi moji, imao sam do duše 340.000. Koliko sad imaš snage? Evo, sad ga lagano pobjeđujem, Buraz. Sad imam 400.000. Oj, duplo više imam, ali opet valjda... Hvali mi još dva puta da ga pobjedim, idemo kupiti ovog peta, ljudi, ljudski šta. Halo, čekaj da uzmem ovaj najjači tag, Buraz. Ja mislim, da, mogu. Eto ga, to je to, najjači tag, plus 873. A koliko je ovaj pet ovaj vamo najskuplji? 700. Pa Buraz, ali ja ne mogu da otvorim ni ovaj od 125. Evo ga, mogu bolan. Ma možeš, budala, idem ja otvor sad ovaj od 700. Dobro, daj da vidimo, ljudi moji, šta je ovo. Opa, idemo. Šta zdobio? Come on, nije loše. Nije loše, ali nije ni Porsche. Da vidimo koliko donosi ovaj pet. Koliko dobijaš ti sad po kliku? Sad ćemo da vidimo. Ajde, vidi. Ovaj pet će donese. Obrat, pažno. Donosim... Koliko? 855. Pa kako opet manje imaš od mene? Jo, 882 dobijam, Buraz. Na koji način to? Ne znam, brat. Mislio sam da u ovom videu pobijedimo ljudi ovog bossa, ali očigledno ako budete htjeli drugi video, mislim drugu epizodu, lajkujte i pišite dole. Impe, 1.8 miliona. Rekomendujem. Ja 6.000 snage već imam. Pa imam i ja, brate, ali znaš ti gdje smo mi, čovječe, još 1.200.000. Šta je ovamo, nisam ni bio. U neki novi svijet, jel? Konju, jedan ti si ovo kupovo, sigurno. Koji je bolan? Ove trailove, jel? Koji trailove, gdje su trailove? Pa ti ovo donos, evo meni sad 893. O, nisam! Čekaj, bolan, na ku, nisam ozbiljno konj. A nisi? Nisam, plus 921. Au, pa što nisi rekao za ovo? Pa nisam ja znao. Ja, ljudi moji, ajde samo ovdje da ovog vizarda pobijedimo na brzinu. Koliko vam treba za ovo sljedeći? Ajde još jednu, idemo. Znači, vraću još jednu i to da bude to, ja mislim. Imamo isto snage, ljudi. Dobar. Da ćemo imati 800.000 snage, pogodio i bar bio je blizu. Jel bio blizu? Ja, do duše. To je to. E sad ja mogu impe i ovo da klimam neki pušom.
Znači klima u samupravo neki pušan, ali zašto služi, ja stvar ne znam. Uglavnom, braćo, koliko imaš impe snagi na krepa, jači sam od tebe. 37.000. Jači sam od tebe, ali tu smo, tu smo, brat. Nemoj mi isto, malo sam jači. To je to, ništa braćo, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!